Ćao svima, ja sam Jelica. Drago mi je što se ponovo družimo. Danas ću vam pokazati kako se sprema bosanska salata. Zašto bosanska, ne znam. Možda će se neko javiti iz Bosne da mi kaže. Ja sam recept pronašla u jednom časopisu i dopao mi se jer sastojci nisu skupi. Kada se prohladi može da bude i onako lagani letnji obrok. Ona je divna, kremasta, sa krompirom je. Zaista je fenomenalna. I, dakle, može i kao prilog i kao samostalno jelo. I ako vas zanima kako se sprema, nastavite da gledate. Krompir sam uvarila, dakle on se lepo skuvao u slanoj vodi. I sada ga ovako seckam na kolutove. Ovo je mladi krompir, on se izuzetno brzo skuva. Zato pazite da ga ne prekuvate ako koristite mladi krompir. Njega stavljamo u činiju. Zatim kuvana jaja ovako podelimo. Žumanca ćemo staviti u drugu činiju jer od njih pravimo sos. Dakle, izvadimo žumanca. Bitno je da jaja budu baš dobro kuvana, znači tvrdo kuvana da bi tako moglo da se razdvoji i da bi moglo lepo da se iseku. Sada ćemo ova belanca na kockice. Sada ova belanca dodajem u činiju sa krompirom. Zatim ću da isečem također na kockice i kisele krastavce. I oni će nam dati ovaj salat onako tu svežu notu. I krastavce dodajemo u tu činiju. Sada ćemo da stavimo začine, šta ko voli, znači može biber, može naravno so i bilo koji drugi suvi začin. Ćemo ovo sve lepo da promješamo. Sada od žumanaca pravimo predlog. Znači, potrebno je da ih prethodno izgnječimo. Ovdje dodajem sok jednog limuna. I na kraju kiselu papriku. Sada ću pola ove smese da dodam u ovu činiju sa krompirom. Malo više od pola zapravo. I da sve to pažljivo promješam. Tako. I ovu salatu ću ovako u male činije rasporediti kao porcije, da svako dobije svoj deo. I pre stavljanja u frižider ću preliti ovim sosom, prelivom, šta god. I preko kad se prohladi možete staviti suvi peršun ili neki začin i to je to. Salata je gotova. Salata je gotova. Jedva čekam da moj muž spremi ćevape jer sam ovo spremila kao prilog, pa da navalimo na nju. Javite mi da li ste spremali, da li vam se dopala i
Ako jeste, prijavite se na ovaj kanal i podelite sa prijateljima ovaj recept. Ćao!